Yes, Taras. Taras. Και το πάρει στρεβίδο. Evo, ja sam uključio kameru da snimim mogu ovom golubicu Gigu kako radi jutarnje gimnastičke vežbe tibetanske. Ona leti u krug, polukrug i radi vežbe, to je videla od mene. Juče sam ja zaspao na nekom predavanju čoveka naše kojeg su holandski pederi uhapsili, Miodrag Petrović, on je držao neka predavanja i tako, ja sam to gledao. Ona je isto tu iznad kompjuterskog ekrana sedela kako je Miodrag Petrović pričao, ona je to tako spustila glavicu i pratila. Kad je se počela spavati, ona je sletela levo na zvučnik, ona je mali crni i legla tamo voli da spava na ovom zvučniku pored web kamere. To je njeno omiljeno mesto. Inače obožava kad su neke interesantne emisije ili nešto kad je na kompjuteru. Dođi gore na ekran, sleti i gledaj. Jednostavno ili zaspi, meditira pa mi pravi društvo. I tako. Voli da jede s mačkama, imam dve mačke. I tako, društvena je. Ne voli da se snima, evo vidite, sakrila se iza moje kože. Evo ga nešto se snima, pa sad je otišla da jede. U zadnje vreme se oslobađa, kod mene je tek 2 mjeseca i počela je da i smese i da učestvuje kad dođu gosti, ona sleti gostima na glavu. I tako. To je aprički golub, znači aprička vrsta goluba, grlica aprička. I jedna specijalna vrsta, jako, jako inteligentna. Prethodnik kojeg sam imao se zvao Gugu. I on je puno ima energije više od nje, zato što je bio s nama 5 mjeseci i on je najčešće običaj imao da kucka na tastaturi, da četuje, voli da četuje, vidio od mene kako je radio na računaru i volio on s glave na glavu, da sprati s moje, na Tanjinu i tako. Moje žene i... Volio je da spava kod mene tu, ja ga stavim tu ovdje levo, na levi levu stranu, tu kod kuka. I on tu spava, dok mi došao ćebad, jebena iz Evropske unije, jeben ti Evropsku uniju, koja voli da Bog da mu u kući bila. Ja pravo ni ne mrzim je, ali ne bi nikad išao u nju da mi daš 1.000.000 eura. Svaki godin mi daš 1.000.000 eura, ne bi išao u Evropsku uniju, zato što uče decu pedofili. Ne bi te nakale, ja vidite Evropsku uniju, proklate ćebe i ubi mi goluba. Ovo ćebe je meni ubilo mogu, a kako? On je jadnik. Kad je imao solistu ili kad teo nešto da obavlja, on je išao unazad. On je imao sistem kao crtanim filmovima, ide ovako unazad. I on kako tu lezo, ja sam bio kod Angelina Tesle, u pravnuka Miće Tesli, i bio sam da se dogovorio nešto za more i tamo. I on kako je jednik išao, pa ste sad vi ovo djebeno, izvezu ćebe. On je išao i naišao je jedno ćebe koje je u stvari prevara, ovo nije pamuk, vidite. Ja sam kupio ćebe koje je pamuk od gore, a dole vuna. Vidite. Ovo je sad kao kašmir, ajde, kažemo ima jednu dlaku od koze kašmira, ili možda pola. Ajde, to je tako promocija, marketing. Ali ovo nije pamuk. I ovo je kao šatorsko krilo. I on je jadnik naišao i vidite. On je teo da izađe, da se on ugušio. I on pio lekove za živce koje ja pijem, otkud su mi ukrali 2 maloletne dece, jedna imala 2 mjeseca, jedno 2 godine. To su mi ukrali na Novosadskom sudu, u Novom Sadu i Beogradskom vrhovnom sudu. To su ukrali sudije koji su tada 1996. i 1997. koje su tada radile. Zna se vrlo dobro ko je tada bio glavni u Vrhovnom sudu Srbije, zna se vrlo dobro ko je bio glavni u Novosadskom sudu.
Znači, jednostavno, ti ljudi su kriminalci, ti ljudi su... Ja ne znam kako će njihova deca završiti, kako će njihove familije završiti, kada oni su u stanju da ukradu dete s 2 meseca, 2 godine, kada su oni u stanju da razvedu brak. Pa ste razveli brak sada, 98. A sklopljen brak bio u podrumu Novosadskog suda do sve pre 2 godine, 3. Gde sam ja morao da plaćam da mi čiča dole nađe u milijardu papira koje su u vazi u žabama, da mi nađe i kaže, pa ti nisi razveden, ti si dalje večan. Pazite, razvome su nelegalno Srbije, Republike Srbije, 98. Da bi deca mogla da se manipulišu, ti koji su ukrali decu, oni su manipulisali matke, ali do te mere su izmanipulisali decu, da su deci pokazivali, vidite ovu sliku, tata, da, to je kriminalac, tata, kriminalac, tata, kriminalac. I moj brat je to obilaz dok je on jadan imao živaca do neke njihove 14. godine, nosio kad smo šta mogli kupimo, nadavo im. Ovo je jaja, meni je rekao, pa oni za tebe viču da si najgori na svetu, pa oni uče decu svemu, ja sam im rekao, to ne rade, ali ne možeš ti paganima, ljudi koji ukradu nešto. Kako ćeš ti sad te ljude da vas pitaš, ej, ukro si, ej, nemoj sad to što si ukro, nemoj da ga učiš pogrešno. Ne, naprotiv, video je ukrao je, sud ga podržava, centar za socijalno ga podržava, policija ga podržava, sistem ga podržava, znači sistem korumpiran. Pa se sad 2014. 13. pričaju, 12. pričaju je borba protiv korupcije, ja, to će biti teško, zato oni su moćni. Pa nemoj da radiš nešto čega se bojiš, što ti je teško, što misliš da je moćno od tebe, što si se uzao posla koji je moćniji od tebe. Pusti čovjeka koji ima srce, hajdučko, crnogorsko, cetinsko, nikšićko, pa da vidiš braćava kako njemu ništa nije teško, kako će mu još da pita koliko ćeš da mi platiš da te ne hapsi. Naravno, on će da pare stavi u budžet. Pa da vidiš te hajduke i junačine. To su dole, bre, u Crnoj Gori sve junačine. Probaj ići dole pa se mangupiraj, pa probaj da mazneš iz budžeta Mile Đukanovića i ekipe 10 miliona eura, 10 milijardi eura. Probaj samo Telkom da 1 minut prodaje za 5 minuta, ili ko sad VIP što prodaje 1 minut za 2 minute i skriptira i špionira. Probaj samo da se cirku saniraš, pa da viš da ćeš da završiš, na koje raskrsnici će te sačeka metak. Mirko, pazi, ide metak, Slavko. I znači ti koji su meni ćornovi deci, ja sam od tada, ja sam još naznačio toj suprugi Burseć, Tanji, kako Burseć, to je neko hajduško prezime, mešano sa muslimanima, čim oni tako uzmu šiptara za advokata i mogu takav zločin da naprave, mislim. Mi Srbi nikad ne bi takav zločin napravili, ukrali dete i sakrili dete od mame ili od tate. Ne verujem, ali to nije Srbin to ko uradi, to nije pravoslavac. Taj niti veruje u Boga, niti veruje u 10 Božjih zapovesti, niti u hrišćanske norme, da se dete malo 2 meseca sakrije od roditelja i da se vaspitava do jedne granice 14-15 godina, onda da se roditelj pozove i kaže, e, hoćeš malo da kod tebe budu deca, sad su meni dosadila, sad sam ja napravio novu decu ili napravila novu decu. E, tako u našoj srpskoj tradiciji nije. Znači, nisu deca igračke mašine, stvari, da se ti s njima ko sa šahovskim figurama pokre. Pomeraš i pokrećeš. Deca su živa biće i deca traže osjećanja. Ja sam moju decu obilazio dok sam imao živaca, kad su mi živci pukli, kad sam počeo da gutam po 3, 4, 5 lekova i ne daj Bože da me neka kola udare na putu, ja sam rekao, ja ne mogu s tolkom šakom lekova da obilazim decu. Zašto sam ja pio tolke lekova? Zato što suprotna strana uvek neke cirkuse pravila. Te su deca otišla na konjske trke, te su deca nisu kući, te deca ne možeš sad da vidiš. Ma to je cirkus bio, oni su stalno nešto izmišljali, a deci su pričali, tata vam nije došao, tata vas ne voli, opet vam tata nije došao. Znači, to je jedna strana koja manipulisala s decom, videla je, mogu da manipulišem sa milicijom, mogu da manipulišem sa inspektorima, sa sudstvom, sa čime hoćeš ove države možda manipulišeš, samo tutneš lovu i da vidiš kako pelaju košene i dan danas je ostalo isto, ako ne još gore. I do čega smo mi došli? Došli smo do jednog čovjeka, jednog koji se bavi naukom, koji je tada ostvarivao prihode dok imao živaca, išao u Budimpeštu, išao u fabrike u Mađarskoj, imao najjaču antenu u svetu, UHF i VHF.
tada sam ja ostvario nek ste vi živi zdravi. Sad će vam reći, u jednom danu sam zaradio 1994. 2.500 eura sam u jednom danu zaradio za 5 radnih sati. Pa sad vi vidite koliko je meni bila satnica. 2.500 eura podelili se na 5, to mu dođe 500 eura sat vremena sam ja imao radnih. Znači, jače nego sad Norveška. Norveška ima 3.000. 3.000 dinara vam je, sad vi sračunate, 30 eura. A ja sam imao 5.000. Znači, 5, to je 6.000, ajde da kažemo, euro. 5.700, 5.800, to nije 5.700. Eto, ja sam imao, jače sam bio od Norvežana za 70%. Šta to znači? To znači da sam ja bio sposobniji od norveške najjače plate od 3.000 dinara satnica, da, ja sam imao satnicu 5.700. Eto, oni su od takvog čoveka, uz pomoć ovog sistema iz zemlje Srbije, koja je nenormalna, zemlja Srbije je i dan danas bolesna psihosomatska zemlja. Kad kažem bolesna, što smatram? Pod broj 1, 800.000 pandura drže. Šta će toliki panduri? Kao čuvaju socijalni mir. Ako oni izađu na ulicu, oni će izgubiti svojih 300.000, 500.000 dinara plate. To je taka demagogija. To je taka šizofrenija. To je takav ludizam. Politika je službeni servis građana. Politika nije banija, politika nije kraljevina. Nisi ti kad si političar, kralj, car, bos, mafijaški šef, direktor. Ti si političko, obično, uslužno sredstvo. Ili politički ljigavac sada. Sada si politički ljigavac. Čim si u funkciji mafije, u funkciji ekonomskih kriminalaca, u funkciji tajkuna, ti si politički ljigavac koji ćeš da pričaš sledećih 4-8 godina. Pričat ćeš bajke i basmine, hapsit ćeš Mike Pere, ali na osnovu, na druga vrata ćeš im otvarati vrata i puštati, ali će kao za na javnost biti u zatvoru. Te priče maloj deci, a mom golubu meni ne može šta ti priče. Moje ženi ne. Mi imamo suviše visok nivo inteligencije da bi mi to utaj te priče. Vidiš, ovaj televizor. Mi je taj televizor crkujem sve 8 meseci. Mi to ni ne gledamo. Mi nećemo zavljati, imamo mozak vašim lažima. E, vi možete lagati pred druge pink kulturove koji se naukli na droge i gluposti. To što ja pijem za živce, to je jedna mala droga. Neki kažu kao ne valja, neki kažu valja. Ja uglavnom znam da meni prija, ja ne popijem celu tabletu, ja to polomim. Znamo koliko mi je doktor rekao, ja popijem 4 puta manje. Zašto? Zato što ja ne verujem doktorima. A to mi je najbolji pokazatelj ministar zdravlja, to je Mislav Milosavljević. On je otišao u Nemačku i perisao koliko veruje doktorima, on je bio ministar zdravlja. Eto, toliko o Srbiji. Znači, o Srbiji koja je spremna da dopusti da Šiptar bude advokat u osnovnom sudu u Novom Sadu, da taj Šiptar da vede koje takve laži, da sud ne dođe i proveri da li su te laži verodostojne, nego otkuca presudu o razvodu braka, jednu, a drugu presudu ostavi dole u podrumu kao nerazveden brak. Pa šta je to? To je dupli kriminal. To da uradi u Nemačkoj ili Americi. Pa ne da bi odgovarao taj koji je bio predsednik Vrhovnog suda tih godina i Vrhovnog suda Srbije. Pa caj bi za glave robio 10-15 godina. Zašto? Pa brem traumirao decu. Traumirao 10 ljudi oko. Traumirao moju familiju. Mog tatu, moju mamu, moju ženu, mog brata. Traumirao moje dve ćerke. Ona i dan danas misle tata kriminalac, mrze ga, pljuju. Moja starija ćerka se druži s klincem koji je pogazio policajce i zašao za godinu dana iz zatvora. Kako može za godinu dana da izađe iz zatvora? Zato što sam čuo da mu je tata guzoja. Znači, tata ima para, u ovoj državi para čine sve. Znači, može i ubica za minut da izađe iz zatvora za sekund. Eto, to vam je država Srbija. I to je to što kaže, oni su mnogo jaki. Šta je to jako? Ti ne znaš da pucaš. Ti nemaš sajelce. Ti nemaš specijalne jedinice. Ti nemaš nikoga. Ti si sam. Ti ništa ne znaš, nikog nemaš i imaš samo tih 300-500 hiljada dinara i smešak u svojoj familiji ili je tebi dobro. A drugi, što im povećaš socijalu za 100 dinara ili što im uopšte ni ne daš 3-4 meseca, drugi ko nek crknu, drugi ne treba ni da žive, drugi treba da slušaju tvoje bajke i laži preko TV-a i kompjutera. Ma daj, zajebi tu priču. Tu priču možeš da pričaš
Znaš, kome ja taj, svoje deci, svoje familije. Nemoj namo da javnost da pričaš te priče, bre. To su pričezne pričave. Ideš tamo, trčiš se Nemcima koji su te u dva rata pokrali. Kao u trećem neće. Ma daj čoveče, ko te jednom zajebe, drugi put zajebe, treći put ako s njim imaš dijalog, pa problem imaš psihičke prirode, moraš ići kod psihologa. Nešto ti nije u redu s tvojim mozgom. Ili si sadomazohista, ili ti nešto u mozgu nije u redu čim dopuštaš da te treći put zajebe. Drugi put ne smeš da dopustiš, a ne treći, treći put alarmantno stanje, znači urgentno, hitno ideš na psihijatriju. Znači, nama u Srbiji vladaju psihosomatske bolesne osobe, psihički bolesne, koje nemaju karton od psihijatra, pravog psihijatra, ne srpskog podmićenog, ovog što samo malo tutni para, on piše što ti hoćeš. Nemaš karton od psihijatra iz Švajcarske, tamo gde se lečio Roman Abramović, od najjače klinike u Evropi psihijatrijske. Kad bilo koji političar srpski donese taj karton da je psihički zdrav, može da vlada Srbijom. E toliko o političarima Srbije. Samo kratko, ovi sad koji su ili budući ili prošli, toliko njima. Ako nemaju psihijatrijski karton i švajcarske klinike, naravno i njude se posmatra kamerom da li neko tuta novac i nikako, jednostavno kameru bi uveo čak i na samom pregledu. Zašto? Zato što su i oni podložni mitu, pa ništa nije bolje ni Evropskoj uniji. Evropskoj uniji je čak šta više, još gore 10 puta. Kako mislim 10 puta gore? Pa u tom fazonu, 10 puta će vam više dete poniziti nego ovdje. 10 puta će vam više silovati dete pedofilski. 10 puta će vam dete uznemiriti drogama raznim na koktelima, napreći koktel, da će mu sok, u tom soku će biti hemijske substance, bez koji dete više u životu neće moći. Znači, toliko deci. Šta će s ljudima da uradi? Još više. Ljudi su još veći majmuni. Deca nisu baš toliko najma, deca imaju neki instinkt, to se zove Boži dar, instinkt, to je u početku dete, to ima, dobije rođenjem i to ima. A ljudi imaju samo iskustvo, ništa više. A koliko su iskusni u Srbiji? Ni malo. Čim za ovakve budaletine glasali? Nisu ni oni ni glasali, ovo je sve namešteno, lažirano, to se postavljeno, podmetuto. Ja kad vama sad bi pričao neka pisma i pročito moja, vi bi se krstili, ali ja neću to da vama čitam, da vas ne bi uznemirio, vi ne bi verovali. Vi bi mislio, ovo je skroz poludeo Bog. A neka, ja sam lud skroz. Bolje biti lud, nek biti normalan u Srbiji. Eto, dobro jutro, Srbijo. Ja sam juče dobio socijalnu pomoć od 27 eura. Ništa se ona nije promenila, iako su mi rekli povećat ćemo ti, gospodine Bajić, imaš loše zdravlje. Oni što vam kažu, oni vas i slažu. Toliko njima, brate. Oni su kao ovi prodavci čebalje, vidite, kažu, ovo je pamuk. Da, taj pamuk meni ubije goluba. Da ga ujutru nađem ovde, ovako, pol metra od mene, uginulog, pa onda, ovako, kad ga okrećem 10 dana, on je dalje ne daje znake ukrućenosti. Znači, on je uginao od tableta za živce. A šta će meni tableta za živce i šta će meni ukradena deca u mom životu? Pa to treba pitati vladu Republike Srbije 1996. koja je vladala i pitati sudove Republike Srbije u Novom Sadu i sudije koje su bile u predmetu. Zaborio sam njoj ime, neka Olga ili neka, ne znam, ja tamo upisano. Ja te sve papire čuvam zbog dece. Jednog dana deca kad mi jebu psuju i počnu da divljaju na mene, ja samo postavim papire i kažem, evo čitajte šta vam je majka izjavljivala, vaš advokat od majke i šta su vam uradili. Znači, ja samo papirima verujem. Znači, pečatu, papiru, potpisu, tome verujem. Podmetnutom potpisu, tome ne verujem. U Srbiji je moda podmetanje potpisa. Vidite, Giga je prestala da radi vežbe, pošto ne voli kamere. Prirodno, ko bi volio da ga neko gleda, da ga neko sa sunjuška. Ovo je PTT ADSL koji treba da mi šalje 16 MB u sekundi, on mi šalja 8. I oni su kao neku promo akciju, 1900 nešto dinara, a kao brat će učestvovati u tome 70%, ja ću učestvovati u tome 30%. Znači što ja ovdje imam, vidite, ja ovdje imam besplatan poklon grada Novog Sada, 3D soft link, evo vidite ovaj link, to je jedna antena koja ide napoje, sad ću ja vam nju pokazati, tu antenu, da vidite, to je isto najjača antena u svijetu, evo se vidite Mimi, Pixi, ova starija njena mama, da je zima, sad vidite, šerim, vidite kako sam posmatra, nekako bezobrazno tuče sve okolo, ja je vežbam uporno da tučem mačore, pošto
bude šerif u kuć, u ulici, izgleda će početi mačore da tuče. Znači da vam pokažem tu antenicu. Vidite, ovo su teleskopi s kojima ja pratim skupštinu i političare u skupštini. Toliko im verujem da ne mogu bez njih, čak i teleskopima pratim. Ja im se jako verujem. Ovo je Sveti Đorđe, zaštitnik ovog doma. Hvala dragom Bogu. E, vidite, tu je ta antena kojim grad Novi Sad Bogu mu dao zdravlje. Vidite, 30 Ona meni šalje signala 40 decibela. 43 kako kad. 30 softa. I znate koliko mi šalje? Šalje mi 0,4 megabajta. Taj internet od 0,4 megabajta je. Taj internet od 0,4 megabajta je. Nećete mi verovati. On je brži od Telekomovog. Radujko, bio direktor Radujko, sad je otišao u Naftagas. Pa se toliko političar, otišao je Radujko u Naftagas, čovjek nagradila ga država što je zebao Srbe i dao im najspori internet u svetu. U Rumuniji internet 11,95 eura košta mesečno 120 megabajta uplata 40. U Srbiji internet, u Srbiji nema 120 megabajta i 40 uplata. U Srbiji vam je uplata 0,7 megabajta, toliko prikazuju skripte lažne. A 16 megabajta kao najbrži internet u Srbiji. Imaju ovi poslovni internet i oni se posebno plaćaju. Predsjednik naš, on ima 120 megabajta. Njemu su već sredi. On je saznao šta je brzina. Saznao. Nije on od mene saznao. Ne, ne. On je od uličara saznao. Uličara. Pito uličara, dao uličaru nekom 10.000 dinara crvenu. Pito uličare. Ovaj. Znate šta? Ovaj, ja moram sad lijek da napravim, znate, to je, gledajte kako ja to pravim, pa učite se i vidite. Znači, med sam još kupio, od socijalne pomoći mi je ostalo nula, znači traje jedan dan socijalna pomoć od 27 eura. Toliko koliko oni vole ljudi socijalno ugroženi. Ja, toliko srbimo koliko vole. Vidite, uzme se ova četva, stara, starinska, vidite, mi mi očekuje hranu, zato je tako jaka, njena šapa je kao tri šape, mači ona kad udari šamar, ko čovjek da ti udari šamar. Znači vidi, ovo sipate vodu sa izvora. Pazite da neki švaba, hrvati, neki špijun, može i srpski, nije bitno, sve to isto govora kad su u službi špijunstva. Vidite, ovo me ne verujete. Vidite, ovo je vodovodnog sada, lopovska jedna kompanija koja krade mjesečno 20 eura račune. Na čemu oni to kradu? Ko ima 100 dinara sa PDV-om kubik. Ja, nije to sto. Oni tu smeće, neko naplate 500 dinara, neke radiodifuziju, obećali su da će ukinuti, sad će da se natrče da neko kupi, ne, sad jednom neće ukinuti. Oni jedno obećaju, drugo slažu, njima je normalno lagati. Znači, političari i tim govnarima koji se gure za 500.000 dinara. Jorgovanka Tabaković smanjila platu sa 650.000 na 500.000 dinara. Juz, oni se 500.000, što nije socijalno, digla na 500.000 mačka. Ona se mnogo mozga oko valute i štancovanja inflatornih dinara. A to su socijalisti doktorirali, oni će to nju sad vrlo brzo da nauče. Oni su na tome imperije stekli kapitala. Znači, pate plastiku, uzmete za kašiku, uzmete vodu iz Vorsku, vidite koliko sam ja sipao. Dole na dnu, znači, otprilike ovako, vidite. Svako jutro to uzimajte, zašto? Da bi ojačali živce, zdravlje, imunitet. Ovaj med što ja kupujem, to je 361 dinar, on je razblažen. Zašto ja kupujem tako jakino? Pa zato što je socijalna pomoć u Srbiji toliko dobra, pa mogu sebi ja kupim pravi med. E, toliko o Srbiji i brizi o njenim građanima. U Sloveniji ima socijalna pomoć 4390 eura, u Hrvatskoj 200 eura. Cigani u Srbiji dobijaju 100 eura socijalna pomoć. Zašto 100? Neki čak i 200 koji imaju 4-5 dece. Zašto 200 eura? To pitajte vladu Republike Srbije, znači dve kašike toga. Pitajte vladu za čega im hemijske služe od 2000 dinara plaćanje na ekranu, ću ih govori tako te zepancije. Ko im najviše glasa, ko im je najveće glasačko telo. E, ja se, znači, razblažene mede, to kažemo, jedna je kao i pola litra. Ja to spijem mesečno dve ili jedno i po dve. Zašto? Zato što mene i sljedeći sastoj jak je cimet. Vidite, cimet stavite.
Ova ringla ne radi. To mi je sjebala rad distribucije Srbije. Dole kompjuter kod brata. I šta mi je još uništila? Još treći uređaj. Tri uređaje mi je uništila. Uključite ringlu. Uništila me zato što ujutru dok ljudi spavaju, oni od 5 do 7 su ubacili sve transformatore Srbije s klopke. Kažu, to je norma. I onda oni kao isključuju preko leta, 20 puta su, 19 puta su preko leta isključivali i kad smo mi spavali, ja sam ih uhodio 3-4 puta kad isključuju ili nekad ustanem ranije. I šta se desi? Desi se to da vam uređaj iscrpno, a oni kao kažu to je borba protiv vetra. I pitam, otkud vetar u sred leta, kad samo jednom kiša pala? Kažu, pa to su naše vežbe, treninzi. Pa nemojte se trenirati na našim uređajima, mi, odakle nama pare, odakle meni su cijacu pare to da ja u ringu kupimo 2000 dinara za meni. Ja sam znam da mi za mene, znam sve, nije to problem. A što da ne znam, zovem majstora, to je 5000 dinara. To znači više od socijalne pomoći, ako je socijala 2700, onda kako ja, trenam dve socijale, čekam, znači 60 dana čekam da bi mogli da imam ringu. A ovu struju, ko će da plati? Socijalna pomoć? Ili ja moram prodajem stvari iz kuće? Pa pogledajte kuću, pusta, ovaj kauč. To sam dobio tamo gdje žena slučajno neki posao našla, neka žena držala jedan dan. 30 dana, jedan dan, plakala 1000 dinara. To životne pare, to plata, to posao. I to je kao što u dublju. To sam ja popravljao ove. Vidite ove vetrine, to sam našao polovne vetrine, kupio sam. Polovne vetrine za 100 evo, čovjek mi prodao, pita je Boga čije su šta su. Vidite ove sto, to je polovan sto. Polovan sto mama mi dala, nema pojma da je našla na džubrištu. Znači, vama je to normalno da čovjek, vidite ove sto, to sam ja sto pravio. Vidite ovo vrata. To je meni Ćale kupio za vreme Tita. Za vreme Tita, ne ovih lopova i hoštoplera. Tito, bre, čovjek bio ljudina. Ovo su hoštopleri, bre. Teški kriminalci, hoštopleri. Vidite ove patike. Ove patike su 200 dinara. Proverite, 200 dinara koštaju. Da, 5 pari sam kupio. Zašto 5 pari? Pa da mi traje 10 godina, jer ne verujem ovim lopovima ništa. To sami lopovi. Vidite stolice što imam modernosti. Pa se stolice. Piju, sedim na gajbi, piju, to su mi stolice. Eto, toliko. Toliko Srbi. Sve vam ja. I to ustede vidu, ne pijem, zašto? U Hrvati otrovali. Otrovali Hrvati. Spustili cenu, bacili otrove. Vidite šta ja pijem? Domaći sok od zove. Neće da verujete Hrvatima, ni Srbima. Isto su sve to Boga, samo u funkciji da te zajebe. Sve su to kriminalci. Kakva vera u Boga? Kad ste Srbina vidjeli da je parkirao džip i da se sad vremena moli Bogu u parku nekom? Nikad. Niti ćete vidjeti. Zato što ne veruje Bog. On veruje samo da se tamo slika u crkvi i da pokazuje slike kako je lep ispo. A to, da li se on molio u crkvi, to nije bitno. To je manje bitno. Bitno je samo da je on bio tamo. E, vidite, isto kad taj lek sagrete, uključite je naravno u struju, ja sam mi zaboravio, ne mogu, čim počnem da razmišljam o Srbiji, sve, znate šta, mislim, to je toliko smešno, jedan sa rakijom ide u Rusiju da podmićuje za pare, jedan se trči Nemcima, a para u Srbiji koliko hoćeš, u Srbiji 300 milijardi eura ima sakriveni računima, što su socijalisti pokrali društvo i ovi koji su oko njih se tako litkali, što se kaže češkali ih i masirali. Ej, ti su malo dobili pavlake. Tako da svi oni su to sve poskrivali i sada glume kao nešto ovo, ono, naš narod, moj narod, ja, nema poštedjenih, sve ćemo mi hapsiti. Što ćeš bude da hapsiš, bre, daj ti te pare, vrati u budžet i zaposli ljudi. Nemoj ti nikog da hapsiš, nije nama potrebno hapšanje. Nama su potrebna zaposlenja, rad, ekonomija, a to vi nemate plan ekonomski. Vama je plan ekonomski da rasprodate sve, što nam kaže onaj mister 1000 eura, Dinkić, i da sve rasprodate, pobegnete negdje. E, brate, nećete pobeći od KGB-a i KGB agenata. Nema državne, jedino ako se na Marsu sakrijete. Tamo možete pobeći na Marsu, ali oni imaju i rakete za Marsu.